Dobro, crveno, imamo ton. Aha, imamo malo previše tona, sad ćemo da ugasimo to, samo sekund. Da ja ugasim sounds, ok. Dakle, i to je završeno. Sad imamo gde štoperica ponovo. Evo se. Dobro, 18 sekundi, nismo strašno izgubili. Dakle, šta smo radili prošli put? Nastavljamo sada sa snimkom, ja se izvinjam, svetlo nije dobro, ali se nadam da će da zađe sunce, ja nemam zavesu, a malo mi je previše da ja sad pravim zavesu da skloni dnevno svetlo, jer mi se reflektuje ovde u ovom delu tabla što je vidite. Excuse me, što je bilo prošli put? Tablo model sam vam ispričao. Formalizovali smo Kirchhoffov zakon za struje, Kirchhoffov zakon za napoje. Nekoliko stvari na koje treba da vam skrenem pažnju. Dakle, sistem jednačina koji smo napravili na kraju, možda ću da vam to i sad reći ponovo, ali ajde, ima po Kirchhoffovom zakonu za struje nn-1 jednačinu. Ima nb jednačina po Kirchhoffovom zakonu za napon izraženo preko potencijala čvorova. Ukupan zbir koji vam daju topološke jednačine po Kirchhoffovim zakonima, Kirchhoffovi zakoni daju nb plus nn-1. Aha, to je to. I već, već sam to pričao. Ukupan broj jednačina je 2nb plus nn-1. U našem konkretnom slučaju smo imali da je nn-1, konkretnom ne slučaju nego primjeru, da je nn-1 2. Mislim da sam u nekom tekstu, bar mi se tako čini, pogrešno rekao 1. nn-1 je 2, imamo 3 čvora u onom primjer kolu i imamo 7 grana. Začuđujuće, to kolo se pokazalo kao dosta dobar primjer da se pokaže svašta, jer je kolo u suštini regularno, nije nikakav problem sa njim. Prema tome, vama je ovaj broj 2nn, dakle ukupan broj jednačina, 2nb plus nn-1 je 2 pod 7, 14 i 2, 16. Dakle, vi imate sistem 16 jednačina sa 16 nepoznatih koji treba da rešite, što već obećava priličan problem. Možete zamisliti na osnovama elektrotehnike običnom olovkom, pardon, hemijskom olovkom sve to napisati. Dakle, to je to. Međutim, Kirchhoffovi zakoni su vam redukovali broj jednačina koje još treba da dodate da biste rešili kolo na nb. Dakle, potrebno je da vam svaka grana, dakle, treba mi još 7 jednačina posle Kirchhoffovih zakona, koje će mi reći kolike su svi naponi i kolike su sve struje grana. Čekajte polako, zašto ja vam to sada pričam i zašto je to važno? Htio sam da vam pokažem kako vam restrikciju mogućeg skupa promenljivih, koje su rešenje kola, prave Kirchhoffovi zakoni. Dakle, vodite računa da smo mi imali ukupno 16 nepoznatih. Dakle, dimenzija ove matrice y, u konkretnom slučaju, to je vektor sa 16 nepoznatih veličina. Od tih 16 nepoznatih veličina mi ćemo kroz Kirchhoffove zakone 9 definisati. Dakle, imat ćemo 7 ovih jednačina, 7. Imat ćemo ovde 2, dakle to je 9. I time ćemo redukovati prostor mogućnosti za izbor struje i napona. I na kraju će nam karakteristike elementa sve svesti na jednu tačku. Dakle, broj stepeni slobode će se svesti na nula. Hopefully. Dobit ćemo jednoznačno rešenje kola. Onaj primer koji sam vam pokazao patološki, ovako kolo, tako kolo, ako ima ovde kratak spoj i ovde kratak spoj, dakle idealni su kratki spojevi, će imati, ostaće vam jedan stepen slobode. Taj stepen slobode će biti ova struja I2. Jer nju možete da izaberete uvek kako hoćete i sve jednačine u kolu će biti zadovoljene. Dakle, kolo ima beskonačno mnogo rešenja, ima deficient rank, ali, pošto je linearno kolo, zadovoljava po Kronecker-Capellijevoj teoremi postojanje rešenja, prema tome tih rešenja će biti beskonačno mnogo pošto je deficient rank. E, čekajte, sad već verovatno ne možete da me pratite. Pošto ne možete da me pratite, sad sam smislio da vam pokažem jedan primer i to je napravljeno sada kao još jedna improvizacija. I ono što sam vam rekao, da je sa svim dovoljno što ste učili na praktikumu softverskih alata u elektronici, to je tačno. Međutim, problem je u tome što ovo nije to, ali i jeste to. Moram samo da promenim prozor, sekund, samo da vidim gde se ovde menja prozor. Prozor. O Bože, gde se menja prozor? Aha, evo ga. To nije OBS, nego je... Ja mislim da je to. Jeste, nije. Dobro, to je to. E, sad ću da se prebacim da promenim prozor, da vidimo gde smo. Jeste, to je ovo što sam htio da vam pokažem. Ok, samo da proverim da li snimam ono što želim da snimam. Da, to je ono što želim da snimam.
Okej, okay, idem sad jedan na taj prozor da bih vam pokazivao o čemu je reč. Dakle, spomenuh vam da praktikum iz softverskih alata koji ste učili kod mene je sufficient za ovaj predmet. To je sasvim tačno, pod pretpostavkom da ste ove godine slušali, međutim, logično pretpostaviti da studenti master studija nisu slušali predmet sa druge godine ove godine. Dakle, šta sam promenio u predmetu? Izbacio sam maksimu i izbacio sam simpaj da bih ubacio nešto što nalikuje prilično na simpaj, a to je sage, sage math. Međutim, on ima i maksimu u sebi, simpaj u sebi, sve je to spakovano, a pritom to može da se izvršava u browseru i to je ovaj Jupyter, mislim da ga zovu Jupyter, dakle, upravo kao i mi, notebook, dakle, nije, ne, mislim da je Jupyter, da, Jupyter, ok, doesn't matter. Jeste, Jupyter, nije Jupyter, nego Jupyter, jeste, Jupyter je zvaničan naziv, excuse me za grešku. Dakle, taj Jupyter notebook, tu može da se, mogu različite stvari da se pokreću, to sam već pokazivao studentima na softverskim alatima u elektronici, malo pre je bio u susednom prozoru i Octave. Dakle, pojavite da sam ja sada iskoristio Sage i sad ću da vam pokažem kako u Sage-u možete da ilustrujete, da vidite ono što sam na primjeru vama pokazao. To je mnogo lakše nego da pišem po tabu. Prva stvar je da unesemo matricu A0, koju čak i ne moram da unosim, ali sam hteo potpunosti radi, ja sam to prepisao iz Octave-a. Dakle, onu matricu koju sam u Octave-u ukucao, evo je ovde, ona je ukucao. Kada šovnete tu matricu, evo je, ona izgleda ovako. I to je matrica incidencije za vaše primer kolo koje smo mi koristili sa 7 grana i 3 čvora i to je to. Onda, redukovana matrica incidencije, odnosno ono što zovemo mi matrica incidencije, on ima samo dve vrste i 7 kolona, evo je sad ona, dakle samo je skraćena, izbačena je poslednja vrsta, i evo show A kad uradite, kako to izgleda. Ok, to je to. Šta je ovo ovde? Ovo je matrica B. Čekajte sam da se malo prošetam da vidite kako je to. Dakle, matrica B je uneta potpuno isto, iskopirana iz Octave-a, i evo je, to je matrica B koju smo dobili korišćenjem svođenja na reduced row echelon form. Kao što vidite, ovo je symbolic computing. Nema nigde minus 0. Dakle, nigde nema numeričke greške. Sve je egzaktno. Ok, tim bolje. Sledeća stvar je, moram da definišem, to je nažalost tako, dakle nije kompletno dynamic typing. Dakle, moram da definišem struje. I1, I2 do I7, to su promenljive koje se zovu I1, I2 do I7. Dakle, ovo je point ove naredbe je da ja definišem da su to simboličke promenljive. Ok. Sad setite se onoga što mi je reduced row echelon form od matrice A rekao. On mi je rekao da sam ja potrošio dve jednačine i te dve jednačine koje sam potrošio su mi rekle koje su mi struje koje mogu da biram slobodno, a koje ne mogu da biram slobodno. Stablo koje mi je pravljenje reduced row echelon form od matrice A dalo je obuhvatalo granu 1 i granu 3. Dakle, 1 i 3 su grane tog stabla. U sledećem primjeru će biti, mislim, 7 i 4 ili tako nešto. Šta je poenta? Poenta je da je struja I1 izražena preko I2, I5, I6, I7. I2 je, naravno, I2. I3 je izražena, pošto je to grana stabla, preko spojnica I4, I5, I6, I7 i tako dalje, one su slobodne. Dakle, koliko ja imam stepeni slobode da definišem I? Da definišem I vektor, ja imam stepeni slobode 1, 2, 3, 4, 5. Imam 5 stepeni slobode, što je sasvim logično. Zašto? Zato što sam imao polaznih 7 promenljivih i onda sam imao 2 ograničenja. Ta dva ograničenja su vam dva roa, dve vrste u matrici A i te dve vrste su vam jednačine koje kada potrošite vam kažu koliko je I1 i kaže vam koliko je I3. I evo ga, I1 koliko je, evo ga, I3 koliko je. Možete da uradite show I i evo vam ga show I. Ovo što je po jedna vrednost, to su vrednosti koje vi birate slobodno. Dakle, bilo kakve struje, bilo koje brojeve da izmislite za I2, I4, I5, 6, 7, vi dobijate konzistentne Kirchhoffove zakone za struje za datu topološku matricu A, odnosno za datu strukturu kola. Dakle, vi možete ovde konkretno 5 struja da birate kako vam padne na pamet i da imate zadovoljene Kirchhoffove zakone za struje. Kako ja to znam? Ja ću sad da uradim show od A pomnoženo sa I. I kada to uradim sa show, a mogu i ovde čekati čisto što se radi da malo dopunim u celu stvar, mogu da kažem kako izgleda A zvezdica I, i A zvezdica I vam izgleda 0,0. Ali ako hoćete to lepše da prikažete, kažete show, to je takozvani pretty print.
kažete show od A zvezdica I, I taj show od A zvezdica I kaže 0-0. Prema tome, ja mogu da izaberem bilo kako pet struja I kako god ja da ih izaberem, ja uvek dobijem da ta linearna kombinacija koja meni treba, koju mi je definisao Kirchhoffov zakon za struje, na izlazu daje 0. Okay. Ista priča je I za matricu A0. U suštini, kada su ove dve nule I ovo treće mora biti nula, jer je to zbir ove dve nule, dakle, treća jednačina u A, poslednja jednačina u A0 je zbir svih prethodnih. Ok, ajde sada da uskočimo sa još nečim. To sa čim uskačemo su napone. Dakle, prvo moram da definišem kao simboličke promenljive napone od U1 do U7. Mislim, neki od njih neće mi biti potrebni, međutim, baš me briga uzmem. Neću sada da gledam koji su, nego izdefinišem ih svih sedam, pa koje treba koristit ću, koji ne treba, nek se baca baš. Dakle, U1 do U7 su promenljive od U1 do U7. Ok, I onda, šta se desilo kod matrice U? E, kod vektora U. Kako se sećate, vama je svođenje na reduced row echelon form, one proširene matrice, blok matrice, dalo niz napona kao linearne kombinacije, I sad, dosta čudno, samo dva napona. Dakle, samo dva napona su preostala koje možete da izaberete. A ta dva napona su naponi grana stabla. Svi ostali naponi su spenovani, oni su određeni naponima na granama stabla. Kao što su sve struje u kolu, sve struje u stablu, a I ostale, određene strujama spojnica, tako su vam naponi grana stabla odredili sve napone u kolu. Grane stabla koje smo dobili svođenjem na reduced row echelon form one matrice minus A, blok matrice minus A transponovano I, su 4 I 7. Dakle, stablo su obuhvatile grane 4 I 7. U čemu je razlika? Razlika je što je echelonovanje po A matrici počelo da testira, da pravi stablo od početnih, od grane 1, pa grana 2 ne može, ne dolazi u obzir, pa grana 3 je došla u obzir I time smo završili posao. A u ovom drugom slučaju, kada smo radili echelonovanje po naponima, po blok matrici, onda smo počeli od kraja. I onda je, prvo smo eliminisali potencijale čvorova I tako dalje, I onda su oni poslednji naponi ostali u stablu. Dakle, stablo čine grane 7 I grana 4. I sad pogledajte, u vektor ima U4, U7, U4, U7, U4, U4, U7, U7, U7. Dakle, samo dve promenljive. Dakle, imate vektor koji ima 7 dimenzija I samo dva stepena slobode. Dva broja birate slobodno I ta dva broja vam daju u sedmodimenzionalnom prostoru vektore koji vam zadovoljavaju Kirchhoffove zakone za napone. Evo ovde kako to uradimo show, kako to izgleda kao pretty print, I vidite da nema puno, dakle postoje samo dva slobodno birajuća parametra. Probate show B puta U, ups, gotovo, sve dobijete 0. Dakle, šta god da ste izabrali za U4, nema veze, bilo koji broj, šta god da ste izabrali za U7, zadovoljava te jednačine I dobijete 0. Ok, ajde se čujemo sada kako izgleda snaga. I kaže ovako, P će da bude napon I transponovano puta I. Dakle, to sam već pokazao kako pravite snage u matričnom računu. Transponujete jedan vektor, pomnožite ga sa drugim. I onda uradite show P I tu se H se ne snađe odmah. Dobijete nekakav ćoškasti izraz. Pazite ovo šta je. Dakle, uzmete, iznožite to. I sad date ovo studentu prve godine da piše na osnovama elektrotehnike hemijskom olovkom. Naravno, šansa da pobrkate neki indeks, da negde pogrešite u računu je malo više od 100%. Onda se postoje pitanje, a da ja malo sredim taj izraz. I vi kažete show expand od P, cap, sve se potru, sve se potamanilo. Svi ovi članovi se potamane I dobijete novo. Kojim prilikom? Šta su ovo I, 2, 5, 6, 7 I ovi? To su sve potpuno proizvoljni brojevi. Ne samo što ne moraju da budu struje I naponi skinuti u jednom trenutku vremena. To su E brojevi, dakle ne može baš E brojevi gramatički, ali u pitanju su neki brojevi. Dakle, šta god vam padne na pamet, kako god da izaberete te brojeve, vama će ovaj izraz da se svede na nulu. I to vam je Telegenova teorema. Telegenova teorema vam kaže da šta god da su, da li to ima veze sa snagom ili nema veze sa snagom, to nije, ne interesuje Telegenovu teoremu. Telegenova teorema je posledica Kirchhoffovih zakona I posledica linearne algebre.
ona u posebnom slučaju, posebne fizičke interpretacije, ima značaj zakona o održanju trenutne snage. Međutim, u opštem slučaju, ona je mnogo šira. Dakle, ona kaže, brojevi koji su upakovali u ovakvu šemu, kada se izmnože ovako, uvek će da daju nulu i to je sve. Hajde sad da uradimo to komutirano, dakle, ovo nije ništa, ovo je sad samo prikaz da komutativnost važi mi za množenje i transponovano puta u, i opet show na TP, i opet dobijete neki ružan izraz, a taj ružan izraz happen to be isto kao i ovaj gornji, zato što je sve isto, on je poređao već na istu formu, zato što ih po azbučnom redu sređuje, pa onda ne vidite nikakvu komutaciju i kad ekspandujete to, dobijete nulu. I to je to. Ovo vam je u Sage-u prikaz Telegenove teoreme i prikaz šta vama rade Kirchhoffovi zakoni. Kirchhoffovi zakoni su vama sveli broj slobodnih promenljivih, koje još uvek možete da birate kako hoćete, na tačno NB. Kako to? Ovde imate 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, imate 5 struja koje birate slobodno. I to ništa vam nisu rekli Kirchhoffovi zakoni za struje za to. Dva napona, zato što su vam Kirchhoffovi zakoni za napone rekli da su samo dva napona slobodno birajući, kao što znate, 5 i 2 je 7, i ostalo je još 7 jednačina koje morate da dodate, i tih 7 jednačina će vam kao odgovor dati samo jedan vektor. A taj vektor je ono što je rešenje vašeg kola. I to vam je pogled na rešavanje električnih kola, linearnih, sa tačke gledišta linearne algebre. Vama je svaka dodata jednačina suzila prostor za izbor i sve više vas je vodila ka onome što će da bude rešenje vaših polaštica. Ok, ovo je bio primjer na Sage-u, koji sam relativno brzo i lako izgenerisao i zabavio se, čekajte sam da prebacim, sad sam ja tu, dakle ja se vraćam sada. Dakle, ovo je bila sitna digresija koja je trebala da vam pokaže šta vam rade Kirchhoffovi zakoni za struje i za napad. Sledeća stvar koju sam uradio jeste da sam uzeo i ograničio sam se na linearna kola. I počeo sam da dodajem karakteristike elemenata. Evo i ovde piše karakteristike elemenata. I te karakteristike elemenata su nekakve linearne funkcije, zato što je kolo linearno. Dakle, evo ga linearni otpornik, pa onda ovo su sve rezistivni elementi, odnosno otpornici, ako nisu otpornici, dakle ovi razni žiratori, idoli, transformatori itd. Dakle, to su linearna rezistivna kola. I ono što vam daje rešenje koje je različito od nule, to su pobudni generatori. E, G od T i I G od T. Ja sam ih ovde napisao kao nekakve funkcije vremena. Šta je to E, G od T? Što god može da mi da signal generator. Može ovo, može ovo, može sinusoida, može šta god hoćete. Dakle, može i arbitrary waveform, ovi naši generatori, ovo nije funkcija zato što se vraćamo nazad u vremenu, ali mogu da vam nacrtaju šta god hoćete. Dakle, sad ćemo malo da popravimo snimak. Da popravimo vašu promenljivu, evo, ovo već može. Naravno da ne može ni to. Ali, pojenta je da je to nešto, nekakva funkcija vremena. I sad šta vi imate? Vi možete da rešite kolo. Ok. Dodali smo karakteristike elementa u opštoj formi, dakle da je to P puta I plus Q puta U jednako duplo V G od T. Za linearna kola, ovo je matrica sa konstantnim koeficijentima, ovo je matrica sa konstantnim koeficijentima, to su linearna rezistivna kola. Ja da vam pokažem to, pokazao sam na primjeru šta je ovo, strujom kontrolisanog nafonskog izvora sa transkonduktansom, i to je to. I onda smo složili sistem jednačina po tablo modelu. Sistem jednačina po tablo modelu, koliko ima jednačina po Kirchhoffovim zakonima za struje? Evo nas ovde, nn minus 1. Koliko ima po Kirchhoffovim zakonima za napone? Nd. Koliko ima po karakteristikama elementa nb? Dakle, pogledajte. Koliko ovde ima elemenata? Nb. Koliko ovde? Isto toliko, nb. Koliko ima elemenata ovde? Nn minus 1. Ok? To je to. Ovih duplo vg od t ima nn minus 1. Dakle, koliko je dimenzija ove nula matrice? To ima nn minus 1 vrsta puta 1 kolona. A ova nula je drugačija nula. Ona je nb puta 1. Ima drugačiju dimenziju. Videli ste tamo da imate vektor sa 3 nule i vektor sa 2 nula. To su sve nule u označavanju, ali su različiti objekti, različita im je dimenzija. To je to. Onda, koliko ovde ima? Ovde vam je širina nb. Ovde
vam je širina takođe nb, a ovde vam je širina nn minus 1. I sad smo otprilike izdimenzionisali sve matrice. Šta je ostalo da vam još spomenem? Kaže ovde cet od t. Bože, šta je sve sad mi ovo kvari stvari? Dakle, kako to linarno, nije linarno i tako da. Prva stvar, ajde da razrešimo šta će da se desi ako rešavate linarna DC kola. Ako rešavate DC kola, tada imate da je c od t, a vidite koliko sam malo prostora odvojio za to pitanje, c od t, za rešavanje linearnih DC kola, imate da je c od t jednako c, dakle ne zavisi od t. Ok, to je to. Dakle, kod DC kola se ne događa ništa. One su, kao što Talking Heads kažu u pesmi Heaven, tu se ne događa ništa. Dakle, to su vam rajska kola. Ništa se ne menja, sve se nalazi tu gde jeste, nikakve promene nema, nema bolje, nema gore, uvek je sve u toj tački gde se nalazi. Dakle, c od t je jednako c. I šta imate? Imate sistem linearnih jednačina. Kako se rešava sistem linearnih jednačina na digitalnom računaru? Rutinski, nikakav problem nije. Dakle, DC kola ste rešili, rešite, dakle, c, ovo više nije funkcija vremena, imate za DC verziju, tabel modela, da je t puta y, ovo t je dimenzija, dakle, dimenzija t matrice je 2nb plus nn minus 1 puta isto to, pa ću ja da napišem na kvadrat. Y ima dimenziju 2nb plus nn minus 1 puta 1, c isto tako, 2nb plus nn minus 1 puta 1. Ok, to je to. I sada vi rešite 1 do duše veliki, u ovom konkretnom slučaju je taj broj 16, nb je 7, nn minus 1 je 2. Dakle, evo, i te brojeve smo napisali nekoliko puta ovde na tabli. Evo još ovde jednom napisana sedmica. Ok, to je to. Dakle, ja za DC kolo rešavam jedan sistem jednačina. Neko je spomenuo da želi projekte, pa ako želite projekte, setite se parsera. Dodajte na parser parametre elementa. I specificirajte rečnik. Dakle, specificirajte koje elemente linearne uzimate u obzir. Iz teorije kola. Dakle, uzmite iz teorije kola onaj katalog šta ste radili i karakteristika elemenata, za svaki od njih izmislite ime, uz to ime ide recimo posle underscora ekstenzija koji je to ono, transformer T1, T2, T3 i tako dalje, i onda napravite punjenje jednačina, dakle parser koji će da napuni ne više samo matricu incidencije, ne samo da dobijete B matricu, nego parser koji će da napravi tablo model. Dakle, koja je razlika u odnosu na onaj prethodni parser? Potrebno je da specificirate tip elementa, potrebno je da specificirate parametar koji taj element nosi, to je ovaj R za otpornik, to je GM za naponom kontrolisa, za strun kontrolisa naponski izvor, to je EG od T, a to EG od T se vrlo lako za DC svodi na jedan broj, to je E. EG od T se za DC vrlo lako svodi na I, dakle neka bude E generator i I generator. I onda u tom slučaju za rešavanje DC kola, dakle šta je to? To vam je druga polovina osnova elektrotehnike 1, dakle jednosmerne struje, trebalo bi da ste rešili sve moguće slučajeve koji vam padaju na ispitu, samo što ćete da upišete net listu vaše šeme. To vam je ekvivalent precrtavanja šeme, samo što je lakše od precrtavanja šeme, jer ne morate lepo da crtate, nemate nikakve grafičke stvari, samo opišete šta je gde vezano. Dakle, ovakav parser i ovo, ja očekujem da to mi je posao reda jednog domaćeg zadatka. Nekada je to bio doktorat ovde na ETF-u, a danas vam je to problem reda jednog domaćeg zadatka iz nekog predmeta na master studiju. Neću vama da dajem tako velik domaći zadatak, ali ko hoće može da se oslobodi nekog domaćeg zadatka ili da uradi nekakav projekat ili da uzme da uradi tu ekstenziju pa to da mu bude master rad ako misli da mu to vredi u životu za nešto. Dakle, to ima težinu recimo master rada ako se lepo sredi i lepo dokumenta. Ok, i to pustimo na GitHub pa nek ljudi koriste koliko hoće, baš mi briga. I ovako inako nećete zaraditi ništa na to. Dakle, to je za DC kola. E sad se postavlja pitanje, a šta se događa ako imate zavisnost od T, a kolo i dalje DC?
Ako radite sa digitalnim računarom, digitalni računar i ovako i onako ne može da vam prikaže funkciju u kontinuumu vremenu te. Analogni može, analogni vam simulira, to je proces neki, pa u svakom trenutku teorijski možete da merite. Šta je to što vi, koliko je tačno, to je drugo pitanje. Ali kod digitalnog računara vi imate samplovanje po vremenu. I ovo je vaša vremenska osa T. I onda imate TK, ovo je TK plus 1, ovo će biti TK plus 2, i tako dalje. I u svakoj ovoj tački imate neku vrednost, na primer, da je ovo EG od T. Dakle, imate diskretan set vrednosti. I kako ćemo to da rešimo pomoću digitalnog računara kola? Pa tako što ćete da dobijete i ipsilon, dakle, ako vam je ovo vrednost EG, isto tako ćete imati vrednost i EG u istim trenucima samplovanja. I onda ćete dobiti ipsilon vektor, ipsilon k, gde k nije indeks u ipsilon vektoru, nego odgovara vremenskom trenutku tk, dakle to su vam zapravo ipsilon od tk vrednosti. I to možete da dobijete i na taj način se rešavaju rezistivna kola. Ono što je prilično interesantno, to je da ćemo mi sva kola koja rešavamo, i dinamička, i linearna, i nelinearna, svesti upravo na rešavanje DC kola. To je ono što je Larry Nagel, neke davne 1975. u svom doktoratu, u onoj knjizi koju sam vam pokazao, predložio kao način za simulaciju kola. A to je da oljuštite svako kolo koje je složenije od linearnog na linearno kolo. Postoji čuveni fizičar Richard Feynman, koji je predavao na Caltechu, na California Institute of Technology, i njegov glavni doprinos je kvantna elektrodinamika. Dakle, onako, duboka kvantna fizika, radaju na Manhattan projektu i njegove Feynman Lectures on Physics su jako važne, to je onako, imaju u Americi maltene kultni status. E sad, on je pričao oko linearnih sistema i kaže, što se mi toliko bavimo linearnim sistemima u nauci i nastavi kada su oni gotovo nigde, kada sve oko nas je nelinearno? A odgovor je jednostavan, njih znamo da rešimo. I u tome i jeste stvar. Dakle, Larry Nagel je uradio istu stvar. On je svodio kola koja su nelinearna i koja imaju reaktivne elemente na rezistivna kola. I mi ćemo svako kolo, koje to će u nekoliko narednih časova da se obradi, svako kolo koje nama jeste od značaja da svedemo na ekvivalentno, na niz rezistivnih kola koje ćemo rešavati. Upravo ovih koje sam vam opisao sad. Ok. Međutim, ja sada moram da stanem malo, da obrišem tablu i da ubacim AC analizu. Zašto ubacujem AC analizu? AC analiza je isto što i DC analiza, samo u kompleksnom domenu. To je napravio Charles Proteus Steinmetz, koji radio u Schenectady, u General Electricu, gde ja nisam hteo da radim, ali u svakom slučaju, on je napravio mnogo moćnu stvar koja nam je generalizovala DC analizu na AC analizu. A ta AC analiza će nam, začuđujuće i zapanjujuće, biti od jako velikog značaja za projektovanje sistema automatskog upravljanja. Jer odziv kola na J-omega osi, dakle, frekvencijske karakteristike su od esencijalnog značaja da ispitate stabilnost i da projektujete regulator. Pauza za brisanje tabla. Ok, evo nas, nastavljamo tabla obrisana, kao što vidite, međutim, neću sada da radim tablu, nego sačekajte, opet moram da se snalazim sa video capture-om, evo ga. Charles Proteus Steinmetz, ne mogu to odavde da prebacim, samo sekund. Evo me, Charles Proteus Steinmetz. Dakle, u čemu vam značaj? Njega ste učili, naravno, na osnovama elektrotehnike. Dakle, evo ga, Schenectady, dakle, to mi je jasno, već sam spomenuo to mesto. To je on i jedan od njegovih velikih doprinosa je pravljenje teorije fazora. Dakle, on je prvi iskoristio, znao je matematiku koju učio u Nemačkoj, u to njegovo doba retko ko od inženjera znao kompleksne brojeve, i iskoristio je kompleksne brojeve da uvede fazore i da svede rešavanje kola koje su u ustaljenom i složenom, prosto periodičnom režimu za početak, na rešavanje DC kola, ali uz pomoć kompleksnih brojeva. Dakle, tim je bitno pojednostavio račun i izbacio iz priče diferencijalne jednačine. Jedna napomena koju sam ovde spomenuo, nisam spomenuo, kaže sledeće. Dakle, Charles Proteus Steinmetz, to je ovaj tip ovde, ovo je Albert Einstein. Ova fotografija je prilično čuvena, zato što je to bila neka poseta Marconi Stationu kada se radio uspostavljao, i bila je priča
da je neko od ovih iz publike Nikola Tesla. Obično je pripisivano da je to ovaj ili ovaj. Izgleda da nije ni jedan od njih dvojice, da Tesla nije bio prisutan na ovoj fotografiji. Ja sam prekopao malo istoriju da probam da nađem šta se događa sa tom slikom. Dakle, Charles Proteus Steinmetz, ja sam uveliko završio fakultet kada sam čuo za njega, i to ima malo veze i sa tim Schenectady-em gde je trebalo da radim, i čini mi se da je sramota da ne znamo ko nam je uveo Fazor. Prema tome, evo mene sada nazad, da vam ja malo ispričam priču oko Fazora. A tu priču oko Fazora, ja sam hteo da formalizujem, jer imam strašne probleme u nastavi svih predmeta koje predajem, jer studenti imaju problem što je kompleksni domen jedno, vremenski domen drugo, a između njih ne postoji nikakva komunikacija. Dakle, fazorska transformacija Izvinite zbog pisanja. Dakle, fazorska transformacija u mojoj obradi kaže sledeće. Imate sinus, ne, da počnemo od kosinusa. Dakle, imate punu fazorsku transformaciju, link na sajtu, i tu sam vam, postoji skraćena verzija tabele i neskraćena verzija tabele i formalno izvođenje. Formalno izvođenje mi sada nije bitno. Ono što mi jeste bitno, to je da kosinus omega 0t, po toj fazorskoj transformaciji ja pretvaram u 1. Da sinus omega 0t ja pretvaram u minus j. I da izvod po vremenu u vremenskom domenu pretvaram u množenje sa j omega 0. Da je omega 0 frekvencija vaše prostoperiodične poputke. Ovo, kažem, imate na sajtu. To je link na fazorsku transformaciju, ja ću proveriti, na Zenodu to stoji već dosta dugo, ima na srpskom i na engleskom, i ima formalno izvođenje. Formalno izvođenje je nešto nalik na Fourierovu transformaciju ili Fourierove redove, ali samo za jedan harmonik, ni za šta više. I to je sve. I šta mi kaže fazorska transformacija? Fazorska transformacija mi kaže nešto. Dakle, pretpostavimo sada da imam nekakav EG od T, i taj EG od T će mi biti EG kosinusna komponenta, kosinus omega 0t, plus EG sinusna komponenta, sinus omega 0t. Dakle, ovo je opšti oblik nekakve sinusoidalne funkcije na frekvenciji omega 0t. I u šta će se to pretvoriti? To će se pretvoriti u EG fazor, koji je jednak EG kosinusna komponenta, minus J EG sinusna komponenta. I sada dalje mogu da računam sa tim. Dakle, potpuno ista stvar se događa za struju. Dakle, za IG od T će da se desi potpuno isto. Dakle, nema potrebe da pišem IG sinusno, IG kosinusno. Dakle, to će da se pretvori IG od T, koje, ajde da ga napišem sad kompletno, svi radimo da nije od nekog naročitog značaja, mislim da to lako da izvedete sami ko što nećete. Neka bude IG kosinusno, kosinus omega 0T, plus IG sinusno, sinus omega 0t, to će da se pretvori u ig kompleksno, koje je jednako ig kosinusno, minus j ig sinusna komponenta. To je to. Druga stvar je, imamo linearni kondenzator. Linearni kondenzator ima karakteristiku elementa koja je opisana diferencijalnom jednačinom. Ovo ovde je ic, ovo je plus minus uc, da ispoštujemo teoretičara kola, ovo je c. I ono kaže da je ic jednako c du c po dt. Kada prevedete to, dakle, naravno, fazorska transformacija je linearna transformacija, prema tome prolazi kroz množenje, aditivna i homogena, prolazi kroz množenje konstantom i prolazi kroz sabiranje i oduzimanje. Dakle, šta ćete dobiti? U fazorskoj transformaciji ova karakteristika elementa se pretvara u ic kompleksno, da je jednako j omega 0, to j omega 0 je od izvoda po vremenu, puta uc kompleks, uc fazor. To je to. I šta je ovo? Ovo je isti tip jednačine kakav ste imali za otpornike. Jedini problem je u tome što se sada nalazite u kompleksnom domenu, domenu kompleksnih brojeva. Dakle, kako će izgledati p i q doprinosi od tog kondenzatora? Jednačina će biti ic kompleksno minus j omega 0, evo mi fali c, j omega 0 c u c kompleksno, da je jednako 0. Dakle, jedinica će da ide u p matricu, u q matricu će da ide minus j omega 0 c,
i to je to, ništa više. Dakle, završili smo celu stvar. Dakle, na taj način ste ubacili, podveli ste kondenzatore pod neku vrstu otpornika. Jedina stvar je što je vaš broj promenljivih sada udvostručen. Dakle, kompleksan broj su vam dva realna. I sada vi, umjesto da lovite u onom prethodnom kolu, koliko ono bilo, 14 i 2, 16, sada ćete imati 32 promenljive koje treba da naćete. Je li vam sad jasno zašto čovjek dobije želju da koristi računar kada rešava kolo? Zato što ovo rmbati da rešite 32 puta 32 sistem, to je posao. I to, naravno, zahteva prisustvo fizičke snage i nulto razmišljanje. Dakle, to je prvi element. Drugi element je reaktivni i tu ćemo da stanemo, jer ćemo sve transformatore svoditi na kalemove, ali ograničavam se na linearne elemente, ovo je UL, ovo je IL i ovo je induktivnost L. Imate karakteristiku elementa koja kaže da je UL jednako LDIL po DT. Što kada se fazorski transformiše, ja nisam vama pričao, mislim stvarno mislim da je sramota da vam pričam na master studijama fazorsku transformaciju, neka mi neko pošalje mail ako misli da treba, pa ću da napravim ekstra predavanje oko fazorske transformacije jednom za uvek da to rešimo. Nalazi se ceo tekst na Zenodo sajtu. Dakle, šta je ovo u fazorskoj transformaciji? U L kompleksno je jednako J omega 0, L da ne zaboravim, J omega 0 je od D po DT, pomnoži se sa L, puta I L fazor. I kako će izgledati doprinosi za P matricu i Q matricu? Pa izgledat će ovako. Imaćete da vam je u P matrici će biti recimo minus J omega 0 L i L, dakle to se množi sa I L, minus J omega 0, ono što ulazi u matricu je ovo i ovde će da uđe jedinica, dakle minus J omega 0 L i L, pa onda će da bude plus U L kompleksno, dakle ovde postoji jedinica koja će da uđe u Q matricu, da je to jednako nula. To je to. Dakle, kao što vidite, mi smo i reaktivne elemente podveli pod rezistivne elemente. Tretiramo ih na potpuno isti način kada rešavamo odziv frequency response, kada računamo frekvencijski odziv. Međutim, nekoliko stvari. Prvo, da li je ovo velika restrikcija da kažete ista frekvencija za sve pogode? Nije. Zašto? Zato što je sistem linearan. Pa pošto je sistem linearan, primenljiva je superpozicija. Dakle, ovo sada možete da pomnožite puta n što teži beskonačnosti i da se pozovete na Fourier. I da generalizujete na Fourierove redove. Dakle, cela stvar je rešena za ustaljeni složeno-periodični režim sam sobom. Dakle, ista stvar, samo se posao uvećava. Dakle, sve više ima posla, dakle, svaki harmonik je priča za sebe, svaki harmonik je rešenje kola za sebe. Dakle, posao se uvećava, ali i ideologija ista. Prema tome, fazarska transformacija nam je proširila, generalizovala nam je primjenu tablo modela i primjenu linearne algebre na rešavanje kola koje imaju fizičku suštinu prinudnog odziva, je to je ono što hoću sada da vam naglasim, prinudnog odziva na sinusoidalno poput. Ok, mogu da vas obradim. Ne moraju da budu samo sinusoidalne. Mogu da budu i eksponencijalne, može da bude neka sinusoida, recimo može da bude e na st, a ovo s da bude nešto realno, što god bilo, dakle nekakav realan broj, puta a kosinus omega 0t plus b sinus omega 0t i još možete da dopunite sa polinomom puta p od t, da pomnožite sa polinomom p od t. Čak i u takvoj seriji, u takvoj vrsti funkcija, možete da izvedete sličnu stvar. Možete da izvedete sličnu algebarsku varijantu rešavanja kola tako da dobijete, da svedete celu stvar, da svedete rešavanje kola na rezistivno kolo. Dakle, za celu seriju povoda. Međutim, ono što će meni biti važno, to je upravo ovo, odziv na sinusoide, odziv na sinusoidalne povode. Ono što sam hteo da vam naglasim, to je da ne treba da vodite, treba da vodite računa da je ovo samo prinudni odziv. Sopstveni odziv se ne rešava na ovaj način i vi pretpostavljate da je kolo stabilno i da ima sopstveni odziv kakav vi očekujete da će biti. Šta je bila moja ideja, šta sam hteo da vam pokažem kao primjer? Mogao sam da vam pokažem kao primjer ovo. Imate jedan nekakav izvor, dakle E, G, puta
koji je jednak e sinus omega 1 t. I onda imate ovde L i ovde imate kondenzator C i oni imaju omega 0 koji je jednako 1 sa koren iz L puta C. I kakav će biti odziv ovog kola? Pa odziv ovog kola imat ćete ovde struju koja je uslovljena ovim pobudom, induktivnošću i kapacitivnošću. I ona će imati prinudnu komponentu na frekvenciji omega 1. Međutim, usled početnih uslova imat ćete još jednu komponentu koja je oscilovanje na omega 0 koja je 1 sa koren iz LC. Ovde neće da vam odziv usled početnih uslova, odnosno sobstveni odziv, die out. Zašto? Zato što je kolo granično stabilno. Mislim, ono postoji u teoriji, ne postoji baš lako da se napravi u praksi. Ali granično stabilno kolo će večito da vam ima, u zavisnosti od početnih uslova, i ovu komponentu odziva. Fazorski račun vam ovu komponentu odziva neće otkriti. I fazorski račun generalno ima problem kada pogodite rezonansu. Jer ako pogodite rezonansu, tada odziv ne biva više u zoni ovih funkcija sinus, kosinus, nego dobija i sekularni član, bude nešto tipa t puta kosinus omega 0 t. To su vam uobičajeni zadaci iz diferencijalnih jednačina koje imate na praktikumu i softverskih alata u elektronici. Dakle, šta je poenta? Poenta je da ako nemate slučaj rezonanse i ako vas ne zanima odziv koji je odziv usled početnih uslova, kolo možete da rešite da nađete prosto, da nađete prinudni odziv na prosto periodične pobude primjenom fazorske transformacije. Ovo ćemo jako puno koristiti za projektovanje sistema automatskog upravljanja. Zašto? Zato što nam je body plot glavna stvar u sistemu automatskog upravljanja za projektovanje. A taj body plot dobijete kao odziv na ovo, na pobudu sinusoida. Te stoga je ovo praktično vrlo značajno. Samo kolo na koje to možete da primenite mora da bude linearno. Ok. Dakle, ovim bismo otprilike iscrpeli priču oko tablo modela. Šta je glavni problem kod tablo modela? Ovo. Imate suviše veliki broj promenljivih. Tablo model vam daje sistematizovan, kompletan uvid u sve što se događa u kolu. Međutim, problem je što je broj jednačina suviše veliki. Ne znate šta da radite s tolikim jednačinima. To za digitalne računare ne bi trebalo da bude veliki problem. Možete što se radi da uzmete da napravite ovde implementirate da implementacija. Jedna varijanta, dakle, ko je zainteresovan, to je bilo pitanje ono što hoćete teme za mastere i evo vam teme odmah. Dakle, jedna varijanta je da se napravi parser koji će da pravi ovako nešto, pa smo parser proširili na početku ovog časa na elemente koji su rezistivni i da rešavamo DC rezistivna kola, dakle parser uzme napravi jednačine i onda pustite nekom simpaju ili nečemu da reši jednačine. Onda smo uradili ekstenziju, to je sad ću da vam uradim ekstenziju, možete da uzmete i da uradite ekstenziju, da dodate i reaktivne elemente i da tražite odziv za ustavljeni prosto periodični režim. Onda možete da uradite sledeću ekstenziju, dakle ustavljeni prosto periodični režim. Onda možete da uradite sledeću ekstenziju, ustavljeni složeno periodični režim, gde možete da zadajete više frekvencija, pa da onda spajate to, da radite superpoziciju, što isto nije neki naročiti problem. I treća stvar je frequency response. Dakle, frequency response je rešavate kolo za nekakav u logaritamskoj razmeri obično, opseg omega, od omega minimalno do omega maksimalno, i crtate kako vam sa frekvencijom zavisi, kako vam se sa frekvencijom menjaju odzivi u kolo. Dakle, kao što vidite, količina programerskih zahteva je očas posla u toku jednog časa od jednog običnog parsera koji treba da vam nađe matricu incidencije naraslo maltene na pun simulator. Iako lepo strukturirate celu stvar, to se vrlo lako pravi, dakle, nije nikakav problem. Te stoga, možemo da sledimo šta je Ron Rohrer radio na Berkeleyu, dao je studentima master studija ili doktorskih studija, da oni pišu simulator. Vodite računa da se to događa u doba kada je računar bio potpuno ekskluzivna naprava i oni su pisali simulator. Možemo i mi to da uzmemo, da probamo da uradimo, pa da okačemo na GitHub, pa da bude ETF-ov simulator koji je dostupan. Mislim da je nešto Dejan Tošić već i pustio za maksimum, možemo da uradimo na ovaj način. A ima još nešto. Dakle, mislio sam da to uradite u programskom jeziku Python.
Međutim, umeđu vremenu se pokazalo da sve može isto da se uradi, ali za red veličine brže koristeći programski jezik Julia. I onda isti ovi algoritmi, samo treba da se prekodiraju u Julia i da se puste. E, to bi bio super štos, jer ja koliko znam, niko u Julia to nije radio. Spasoje Mirić, koji je po drugi put nedavno doktorirao u, ne ovaj sad petak, nego u pretprošli petak, na ETH Cirih, to je, on je doktorirao kod mene neke 18. ili tako nešto, dakle, Spasoje je dobio 10 puta veće, 10 puta manje vreme izvršavanja, 10 puta brže izvršavanje, samo što je Python prekodilirao u Juliju svojih simulacija. I to što je radio za doktorat isto je jedna tema koja može da se nastavi kasnije. Ok, neću da vas gnjavim više, verovatno sam negde about da probijem termin. Ono što je bila ideja, to je, sve smo sveli na rešavanje linearnog sistema jednačina. Jedina ekstenzija je da ako želite ustaljeni prosto periodični režim, izađete iz domena realnih brojeva na domen kompleksnih brojeva. Ako ste menadžer, to je lako. Vi samo kažete, to su kompleksni brojevi. Međutim, problem je što je prelazak sa realnih na kompleksne brojeve, broj vaših nepoznatih povećao sa 16 na 32, udvostručio. Međutim, ako ne radite vi, nego radi neko drugi, na primjer digitalni računar, to nije neki naročit problem. Šta radimo sledeće? Ovo smo bili u 71. godini. Sada idemo 4 godine napred, u 75. godinu i radimo modifikovano nodalno.